krađe, razvojništvo, nasilničko ponašanje, nanošenje teških telesnih povreda drugim osobama, pa i drastični primjeri krivičnih dela kao što je prebijanje starije osobe radi novca prošle nedelje, najbrojnije su krivična dela maloletnih kragujevčana. Podaci koji stižu iz policijske uprave u Kragujevcu i centre za socijalni rad govore o povećanju broja maloletnika koji su sa druge strane zakona. Zabrinjava podatak da su skoro polovinu krivičnih dela prošle godine izvršili mlađi maloletnici od 14. do 16. godine. U našoj policijskoj upravi u toku 2013. godine registrovano je 182 maloletnika kao izvršioci krivičnih dela, odnosno kada radimo uporedno sa 2012. godinom, to je 54 maloletne lica više nego 2012. godina, kada je taj broj iznosio 128. Od ta 182 prijavljena maloletnika, dakle govorimo o 2013. godini, 64 su mlađa, mlađi maloletnici, dok su 110 maloletnika stariji maloletnici. U Centru za socijalni rad koji se bavi vaspitnim merama po nalozima suda kada su u pitanju maloletnici, kažu da su brojniji zahtevi iz višeg suda nego prekrišenog. U 2012. godini na evidenciji Centra za socijalni rad je bilo 647 osoba mlađih od 18 godina, dok je prošle godine značajno broj porastao čak 776. Ono što je evidentno takođe kada su podaci centra jeste povećanje broja recidivista u kršenju zakonskih normi. Praktično to znači da jedno lice maloetnik dakle, vrši više krivičnih dela. E, takođe ono što suočava jeste da se starostna granica pomera na dole, to znači da sada imamo vršenje krivičnih dela u ovoj e, grupi kada su e, mlađi maloletnik i e, stariji maloletnik, dakle od 14 do 16 i od 16 do 18 godina. Iako postoje mere prevencije koje se sprovode pre svega u Kragujevačkim školama, a intersektorska saradnja institucija i ustanova posebno u sferi bezbednosti je takođe zaživjela u Kragujevacu, Ipak to nije dovoljno kako bi se ovaj rastući problem rešio. Kako kažu u policijskoj upravi Centru za socijalni rad, najvažnija je uloga porodice kada su u pitanju mladi.